Dobar dan. Nastavljamo sa uvežbavanjem oksidoredukcionih reakcija, konkretno kako možemo da odredimo koeficijent u nekoj jednačini oksidoredukcije. Sledeći primer u odnosu na prethodni čas je hlorovodonik HCl plus KMnO4 kalijum permanganat nastaje KCl kalijum hlorid plus mangan hlorid MnCl2 plus voda plus hlor. Kao i na prethodnom predavanju, na samom početku odredimo oksidacione brojeve. Oksidacioni broj vodonika je uvek plus 1, izuzev u hidridima gde je minus 1. Oksidacioni broj hlora u hloridu je uvek minus 1. Kalijum, metal prve grupe, uvek ima oksidacioni broj plus 1. Kiseonik, izuzev u peroksidima, ima oksidacioni broj minus 2. Kako određujemo oksidacioni broj mangana? Pa ukupno pozitivno naelektrisanje mora da bude jednako ukupnom negativnom. Oksidacioni broj jednog atoma kiseonika je minus 2. Mi imamo 4 atoma kiseonika, što znači da je ukupno negativno elektrisanje minus 8. Iz toga zaključujemo da oksidacioni broj mangana mora da bude plus 7, plus 7 i plus 1 je plus 8, tako da je cijelo ovo jedinjenje elektroneutralno. U kalijum hloridu oksidacioni broj kalijuma je plus 1, znači to se ne menja, oksidacioni broj hlora u hloridu je takođe uvek minus 1. Stigli smo do mangan hlorida. Oksidacioni broj hlora u hloridu minus 1, što znači da je ukupno negativno naelektrisanje na oba atoma hlora minus 2, zaključak je da oksidacioni broj mangana u ovom jedinjenju mora da bude plus 2. U molekulu vode uvek je oksidacioni broj vodonika plus 1, kiseonika minus 2, hlor je u elementarnom stanju, samim tim zaključujemo da oksidacioni broj mora da mu bude 0. Zatim posmatramo kod kojih supstanci, kod kojih elemenata je došlo do promene oksidacionog broja, do porasta ili do pada oksidacionog broja. Kod vodonika se ništa nije promenilo. U svim supstancama oksidacioni broj vodonika je plus 1. Što se tiče hlora, došlo je do promene. Oksidacioni broj hlora u HCl-u je minus 1, pa zapišemo. Oksidacioni broj hlora iz minus 1 se promenio u 0, pa napišemo Cl2, oksidacioni broj 0. S obzirom na to smo imali u prethodnom primeru na prošlom predavanju, da ovde imamo 2 atoma hlora, onda ovde ispred obavezno pišemo koeficijent 2, broj 2. To znači da sada ovde imamo ukupno minus 2 elektrona, da bi oksidacioni broj prešao u 0, znači da se poveća, mora tako što hlor otpusti 2 elektrona. Znači, iz minus 2, da bi prešao u 0, mora da otpusti 2 elektrona i pri tom slučaju dolazi do oksidacije. Znači, otpuštanje elektrona je uvek oksidacija, a to sredstvo je onda redukciono sredstvo. Znači, HCl je redukciono sredstvo. Što se tiče kalijuma, vidimo da mu je ovde oksidacioni broj plus 1, isto kao i u kalijum hloridu, tu se ništa nije promenilo, pa ništa i ne zapisujemo. Znači, zapisujemo samo ukoliko je došlo do promene. Što se tiče mangana, mangan iz plus 7 prešao u mangan plus 2, znači oksidacioni broj se promenio, pa zapisujemo mangan iz plus 7 prelazi u mangan plus 2. Kada god se smanjuje oksidacioni broj, znači da je ta supstanca, taj element primio elektrone. Konkretno, mangan je primio 5 elektrona i zato mu se oksidacioni broj smanjuje na plus 2. Plus 7 je oksidacioni broj. 5 negativnih elektrona, zato je oksidacioni broj plus 2. Kada neki element prima elektrone, znači da je došlo do redukcije. Znači, primanje elektrona
je redukcija, a ovo sredstvo je, konkretno kalijum permanganat, onda oksidaciono sredstvo. Sada pogledamo koliko imamo ukupno otpuštenih i primljenih elektrona, 2 otpuštena, 5 primljenih elektrona. Ukupan broj primljenih i otpuštenih elektrona mora da bude isti. Iz tog razloga tražimo NZS, najmanji zajednički sadržavac za 2 i 5 je 10. I sada gledamo. 2 u 10 je 5. Iz tog razloga, znači moramo da imamo 5 molekula hlora, pa ćemo napisati ovde koeficijent 5. Zatim, mangan je primio 5 elektrona, 5 u 10 se sadrži 2, zato ćemo ovde napisati koeficijent 2, znači 2 atoma mangana. Sledeći korak je da izjednačavamo hemijsku jednačinu. Ono što nam je sigurno, što nam se neće više menjati, to je da imamo ovde koeficijent 2 i više. Kad napišemo koeficijente koje smo dobili na osnovu zajedničkog sadržaoca, više ne diramo, ne menjamo. Znači ovu dvojku više ne diramo, isto kao što ne diramo ni ovu peticu. 2 atoma kalijuma levo, moramo i desno da imamo 2 atoma kalijuma i zato ćemo ovde da stavimo koeficijent 2. Zatim, 2 puta 1, 2 atoma mangana, moramo i ovde da imamo 2 atoma mangana, pa ćemo napisati koeficijent 2. Sledeći korak, imamo desno od strelice, proverimo koliko imamo ukupno atoma hlora. Jer su nam supstance gde su nam nalaze atomi hlora sređene i napisani koeficijenti. To nam je znači KCl, MnCl2 i Cl2. U kalijum hloridu imamo 2 puta 1, to je 2 atoma hlora, plus 2 puta 2, 4, 4 atoma hlora i ova 2, to je 6, plus 5 puta 2, 10. Ovde 10, ovde 4, to je 14 i ovde 2, 16. Znači, desno od strelice imamo 16 atoma hlora, što znači da i levo moramo da imamo 16 atoma hlora, pa napišemo koeficijent 16. Zatim, ostalo nam je da sredimo atome vodonika i kiseonika. Levo imamo 16 atoma vodonika, desno nam se vodonik pojavljuje samo u molekulu vode, treba i ovde da imamo 16, zato napišemo koeficijent 8, jer je 8 puta 2, 16. Atomi vodonika su sređeni i na kraju proveravamo atome kiseonika. Ovde imamo 2 puta 4, 8 atoma kiseonika, isto kao i u molekulu vode. 8 puta 1 je 8 i sredili smo ovu oksidoredukcionu reakciju. Sledeći primer je reakcija između joda i azotne kiseline HNO3, pri čemu nastaje jodna kiselina, azot 4 oksid NO2 i voda. Kako smo već i naučili, najpre zapišemo oksidacione brojeve. Jod je u elementarnom stanju, pa mu je oksidacioni broj 0. U azotnoj kiselini oksidacioni broj vodonika plus 1, kiseonika minus 2. Svaki atom kiseonika ima oksidacioni broj minus 2, imamo 3 atoma kiseonika, znači ukupno negativno naelektrisanje je minus 6, što znači da oksidacioni broj azota mora da bude plus 5, plus 5 i plus 1 je plus 6, 6 pozitivnih, 6 negativnih, elektroneutralna supstanca, znači ovo je sve u redu. U jodnoj kiselini oksidacioni broj vodonika plus 1, kiseonika minus 2, opet ista priča, minus 2 puta 3 je minus 6, znači oksidacioni broj joda mora da bude plus 5, da bi ukupno bilo i plus 6. U azot 4 oksidu oksidacioni broj kiseonika je minus 2. Ukupno negativno naelektrisanje minus 2 puta 2 je minus 4, znači oksidacioni broj azota mora da bude zato plus 4. I u molekulu vode oksidacioni broj vodonika 1, kiseonika minus 2. Sledeći korak je da posmatramo svaki element posebno i da zaključimo da li je došlo do promene oksidacionog broja.
Kada pogledamo jod, vidimo da je oksidacioni broj promenjen iz 0 u plus 5, pa ćemo to i zapisati. Znači, jod iz 0 prelazi u jod plus 5. Naravno, vodimo računa, pošto da imamo 2 atoma joda, moramo da napišemo odmah koeficijent 2. To znači da je molekul joda otpustio ukupno 10 elektrona, jer imamo ukupno ovde 10 pozitivnih. 2 puta 0 plus 5 je plus 10, znači jod je otpustio 10 elektrona, dok je azot iz plus 5 prešao u azot plus 4. Šta se ovde dešava? Sledeći korak nam je da zapišemo na koji način je azot iz oksidacionog broja plus 5 prešao u oksidacioni broj plus 4. Morao je da primi 1 elektron i da smanji oksidacioni broj sa plus 5 na plus 4. Zatim za 10 i 1, znači za ukupan broj otpuštenih i primljenih elektrona, nađemo najmanji zajednički. Najmanji zajednički je 10. Sledeći korak, imamo 10 atoma azota, znači ovde imamo 10, ovde imamo 10, zato ćemo ovde ispred azotne kiseline napisati koeficijent 10 da bismo imali 10 atoma azota. 10 atoma, znači 1 u 10 se sadrži 10. Moramo i ovde da imamo 10 atoma azota, zato ćemo ovde napisati takođe 10. Sledeći korak, NZS je 10, što znači da 10 u 10 sadrži 1 put. Ispred molekula joda imamo koeficijent 1, to bi bilo ovde, ali se koeficijent 1 ne piše, što znači da imamo ukupno 2 atoma joda i desno moramo da imamo 2 atoma joda, zato ćemo ovde napisati koeficijent 2, jer je 2 puta 1, 2. Zatim proveravamo atome vodonika. Levo imamo 10 atoma vodonika, desno imamo ovde 2, nedostaju nam još 8 atoma vodonika, ispred molekula vode pišemo koeficijent 4 i proveravamo. 4 puta 2, 8 atoma vodonika, plus ova 2, to je 10. Na kraju proveravamo atome kiseonika, ovde imamo 10 puta 3, 30 atoma kiseonika, desno imamo 2 puta 3, 6, plus 10 puta 2, 20 i ovih 6 to je 26 plus ova 4 to je ukupno 30 i ova oksidoredukciona reakcija je izjednačena.